Nastavljamo dalje sa jutarnjim programom posle kraće pauze. Sa nama u studiju Ljuba Milanović, nekadašnji inspektor odeljenja za krvne delikte Beogradske policije. Dobar dan i dobro. I oficir za vezu i u Zagrebu i u Podgorici, diplomata otpravnih poslova. Iskusan policajac, Ljubo, nekoliko puta si pokušavao da središ srpsku policiju, vodio si poskok posle 5. oktobra. Tad su ostvareni prvi rezultati, otkrivene su posljedici i krivci ko je koga ubio onim razveštenim slučajima. Malo šta je otkriveno i u Sablji posle tebe. Ponovo smo u situaciji da više ne znamo ko za koga radi, ko nama javlja, ko je kriminalac, ko je vođa, ko je kum mafije. Mada evo, ja sam ti pre ulaska rekao, i naši vrhunski policajci su znali da iza ove grupe Velje Nevolje stoje Šarići. Vreme kad je neko htio da ih pusti, da daje Šariću na nogicu i ne znamo mi sad ko to radi nenamerno, ko radi namerno. Ti si i mnoge policajce otkrio da su imaju neke tajne veze u mafiji. Ajde ovako da krenem prvo sa jednom pozitivnom stranom celog ovog slučaja, a to je da sada, posle dužeg vremena, imamo prvi put da je vrh države van toga i da vrh države želi da se to reši. Znači, čak su je smijali Vučić kada je rekao da će maljem da udari aždaju mafije. Oni su rekli, ma to neće biti. Znači, to je prvi pokazatelj da se nešto hoće i samo pitanje dok li će moći. Znači, mi prvi put imamo predsjednika i premijera za koje možemo sa sigurnošću da tvrdimo da su čisti i da žele to o čemu se priča. S druge strane, imamo ministra policije koji je za ovo kratko vrijeme stvarno mnogo uradio. Sad pitanje koliko će još biti, da će biti u novom, ali je stvarno počeo dobro da radi, da sređuje određen. Da je ostalo po starom, ne bi se ništa uradio. Jer znamo kako se... Ne, apsolutno. Ali mislim da je nedovoljno vremena, jer on je napravio neke promene. Znači, ja ovo pričam, imam podatke iz same policije, od ljudi koji rade unutra. Znači, ostavimo politiku po strani. Znači, da li je Vulin ovakav ili onakav politički, to stvarno sad... Ako se nađete vi iskusni policajci, vidite da li nešto može se uraditi ili ne može. Pa ne, mi pre svega znamo... Ranije su bile policiji vezane ruke. Ne, mi pre svega znamo ko je ko. Kao što vi znate u vašem poslu ko je ko. I to je osnovno i na tu temu uvek pričam. Znači, što se tiče ministra policije, on, kao što sam jednom već rekao kad sam gostovao, on veruje u to što radi i stvarno je predan tome i uradio je dosta. Nije uradio sve jer mu vreme ne dozvoljava. Znači, oni su uradili po ovaj horizontali, ali sada treba da se spusti to po vertikali. To je jedan težak i mukotrpan posao i tu trebaju pravi odgovorni ljudi. Ima podršku vrha Srbije i to je ono što nam daje nadu da će se to završiti. Ono što je zabrinjavajuće, to je da se nama u svakom krivičnom delu, bilo koje, znači kad je teže krivično delo, vi u tome imate da učestvuju službe jedne ili druge ili treće službe. I to je ono što je poražavajuće. Ja se i ovde ne slažem, pazite, ja stvarno ne čitam uopšte štampu. Znači, ja sve informacije koje imam, ja imam sa ulice i sa terena. I iz prve ruke. Tek nešto uđe u štampu ili ne uđe? Da, ali stvarno ne čitam i ne dozvoljam da manipulišu sa mnom i da krojim mišljenje na osnovu onoga što piše u tome. Vi imate sada, recimo, kad se desilo ovo što se desilo, štampa je bila Šarić. Pa nije Šarić problem, ljudi, Šarić je to što jeste. Od Šarića se to očekuje. I on će to raditi normalno. I tu nema zamerke, to on je taj put izabrao i on za to odgovara. Ali ko su ljudi koji njemu pomažu? Kako su... Evo vidimo, znači, tu su neki inspektori, ali tu mora da su mnogo jači ljudi.
Pa, pazite, inspektori su eksponenti koji sprovode to što sprovode. Jer vi, pazite, vi sad imate, imate vrh države koji hoće da se bori, imate... Čija je još podrška potrebna za tu borbu? Pa, osim države. Pa upravo ovo što sam rekao. Znači, vi sad morate da napravite strukturu preko koje ćete da izvršite to. Jer, pazite, vi ovu emisiju možete da zamislite kako hoćete ako vam nisu adekvatni gosti. Emisija ide sasvim pogrešno s pravcu. Znači, strategija i sve to što su zamislili, ne, oni treba da nađu ljude s kojima će to da sprovedu. Znači, poražavajuće da vi u toku jedne akcije vam procuri informacije i pobegnu vam dva osumnjičena policajca. Znači, to je nedopustivo. Znači, to mene... Evo, jedan je uhvaćen u Crnoj Gori pa će biti izručen. Drugi je na granici sa Albanijom, ne znamo šta je bilo. Pa dobro, ali vi treba da znate jednu stvar. Znači, jedan od njih koji je dole iz Andrijevice, njegov rođeni brat je potpredsednik opštine Berane. A njegov školski drug je sadašnji direktor policije. Pazite, ja sve gledam crno. Možda tu nema nikakve veze, ali meni je to sve, kad se sve ovako nešto dešava i kad vidite to spregu, ja ne bih želeo naravno da sada ovoga čoveka dovodim u bilo kakvu sumnju i vezu, ali ja kao policajac ja moram tako da razmišljam. I razmišljam da oni ne mogu sve to da rade bez pomoći, kao što i vidimo. Jer ti veruješ da iznad Šarića postoji neka visoka politika, službe, ne domaće, regionalne. Evo vidimo, to nije ni srpska, ni crnogorska, to je i hrvatska, i slovenačka, i slovačka, italijanska stvar. Suđenja su u svim ovim zemljama za tu istu grupu. Mariću, ne postoji, u kriminalu ne postoji politika, postoji samo interes. I tu je novac osnovni pokretač. A novac ne poznaje granice. I tu je njihova prednost. Jer vi i kao policajac i sve da bi nešto uradili, vi imate protokole, sve ono što vas putava. I država ima tendere, ovde je keš, ovde... Pa nema, pa vi najbolje znate i za vreme rata ko je trgovo, najveći protivnici su trgovjeri, šta ih je povezivao. I bilo je bratstvo jedinstvo u mafiji neprestano. Pa i šta je osnovni motiv? Ali takođe to se ne prašta. Meni je skoro sada došao jedan moj, da ga ne imenujem, iz Amerike, koji je bio u Kolumbiji i koji je otišao tamo na lice mesta. Odveo ga jedan naš visoko pozicionirani, ajde da kajem, kriminalac. Njegova impresija je, on kaže, ti kad bi video ko to vodi tamo, ne naši, od ovih, kaže, ti ne bi mogao da veruješ. Zašto? To su toliko primitivni. Pa gledamo i serija i sa Escobarom. Pazite, to je čovek koji je sa ovih prostora, koji je mnogo prošao i mnogo zna. Svetski mangup. On je poražen. Kaže, ja kad sam to video, pa kaže, ja da uzmem to, zašto su naši uspešni u tome? Zato što su... Ali tu postoji samo jedan motiv, taj primitivizam, znači novac i ubistvo. I ništa drugo. Oni samo tako funkcionuju. Nema tu nikakve filozofije, rasprave. Niti pare i živi ili mrtav. Ima, nema. Pošiljka krenula, nije stigla. Ko je kriv? Oni mrtav. Nema objašnjavanja. I oni tako vrlo prosto funkcionišu. Znači, oni motivi najprimitivniji koji kod čoveka postoje. Oni vam vodi. Onda su naši, naravno da su naši, naravno da su uspešni. I sad, Ljubo, dokle naši mogu da napreduju? Govori se da su prvo kotorani, zahvaljujući tome što su mornari, da oni organizuju taj transport i tako naše, a da radi to neka velika svetska mafija. Gledajte, vaša gošća Kekovićka kad je bila, ona mi je spomenula za jednu informaciju koju sam takođe i ja imao dugo. Da su Šarić ubio jednog agenta D. Agenta D, tako je. I da je to ovo sve osveta za to. Šta ide u prilog toj teoriji, odnosno toj informaciji? Pazite, informacija je nepotvrđena. I zato i jeste informacija, da je drugačije bila bi konstatacija. Oni kada su krenuli u celu tu priču,
Oni kada su krenuli celu tu priču, njima je u startu bio ubačen taj iz undercover. Taj iz D. Ne znam da li iz D, ali je od prvog trenutka bio uhapšen. Ja sam imao sreću ili nesreću, 2010. sam prešao u advokaturu i prvi predmet koji mi je doneo moj mentor, doneo mi je 4 pune kutije, znači ovo je rekao, ajde ti ovo razvrstaj, vidi šta je to. Tad se nije znalo ni da li to Šarić, ni niko, to su sve bile šifre. Znači ja sam danima i noćima sedeo, crto, izvlačio i povezivo. I mogu reći da sam među prvim bio upoznat sa time, ali ja to nikad nikom nisam ni rekao, jer nisam imao dokaze za to. I... A čekaj, ti nisi znao ko su ti ljudi? Tada se nije znalo. Šta se znalo? Tada? Ne, to su sve bile šifre. Znači, počev od njihove komunikacije, sve bilo u šiframu. E, onda... Ti razume o čemu se radi? Pa ja, naravno, zato mi je dao. On nije teo da se bavi tim, on se bavio poslom drugim. Oko odbrane svega toga, ali meni dao da to razvrstam i da mu napravim, da mu objasnim. Da mu dešifruješ. Da mu dešifruješ. E, ali sam ja tada naslutio i po svemu onome što se dešava, naslutio da unutra postoji čovek koji radi za službu. To je moja bila... Ti si video neki trag. Ja sam video, ali ja to nisam rekao ni njemu, niti bilo kada. Evo, ovo sad prvi put kažem u emisiji. Ali to je neka moja intuicija koja se razvija kad se bavite ovim poslom. Ne, vidite, jednostavno vidim šta se dešava, pa ovaj, pa onaj. To je jedan je uvek bilo dva. Ali kad je naša delegacija za reformu pravosuđa u Srbiji na čelu sa ministarkom Snežanom Malović, Homenom, Brunom Bekarićem i ostalima bila u Americi, oni su bili tamo 20 dana. Sve znam. I kad su odlazili... Da smo mi država koja se finansira iz... Da ste vi narkodržava, finansira se od šverca droge i pomenuto ime Šarići. I tad je bila sumnja da iza Šarića stoje Rusi. Da država Srbija nije imala tih prvi 150 miliona dolara da oni uđu u posao direktno sa tim Farkom u Kolumbiji, taj gerilski pokret, i da su im Rusi iznajmili podmornice preko Atlantika s kojim je prebacivana droga. I tad se Srbija uključuje u akciju FBI-a i koja je rezultirala sa hapšenjem i sa 5 tona droge u Montevideo. To su, ajde da kažem, to su stvari koje su manje više poznate, ali ono što ja hoću da istaknem, naši kriminalci, da i tako, ajde sad, da ne kažemo kontroverzni biznismeni, nego da ih nazovemo pravim imenom, koliko god da su vispreni, koliko god da su pametni, koliko god dobro to organizuju, oni svi greše u jednoj stvari, a to je procena. Nijedan posao na svetu, u svetu kriminala, ne može da se dešava bez znanja jedne, druge, pete i šeste službe. I samo je pitanje kada i koliko će vas pustiti i kada i u kom trenutku će vam iseći. Znači, to je pravilo. I oni svi misle, ako naprave dobar, evo mi, pričam za najprostiju akciju dok sam radio u 4. odeljenju. Mi kad imamo ubačenog saradnika unutra, ovaj može da se okozi, može da radi šta hoće, može da napravi šeme kakve hoće, mi sve znamo jer imamo unutra čoveka. I znači sve... Kao što su Amerikanci imali čoveka iznutra koji je sve to... Pa oni imaju svuda. Znači, to je suština i to je najteži i najopasniji posao, znači biti undercover. Ja sad moram da napravim jednu digresiju koliko mi u to vreme nismo shvatali. Nama su, ja sad nisam bio u službi, ali došli su Amerikanci i poslali su ovde, kad su počeli ti odnosi između Srbije i Amerike, poslali su svoja dva oficira koji su bili ceo život undercover, da nam prenesu iskustvo ovde. Kako se to radi? Kako se to radi? Naši, znači ovo je pouzdana informacija, su poslali jednu pred penziju, jedno koji je radio, ne znam nija šta, ljudi koji ne znaju šta je undercover.
Znači, da uprostim stvari. Eto, koliko je, a ja recimo da sam imao priliku da vidim uživo čoveka i da vam on prenese i da vam to, pa znači, ja ne znam šta, ja se ne bi odvajao od njega. Eto, takav je bio odnos prema tom. I mi zato ne možemo nikada, iz kojih razloga, da li su to sad namerno, slučajno, to sad više slučajnosti nema. Jer slučajnost je mogla da bude jednom, drugi put, i u svakom sad ovom delu vi imate ovo. Sad u razgovoru dok smo dolazili ovde, ti si napomenuo da je jedan od visoko pozicioniranih policajaca znao za celu ovu priču oko Sky telefona. Za mene je to poražavajuće. Za mene je to poražavajuće. Šta se pušta? Šta? Ne razumem. Znači imamo na jednoj strani, svi znamo da je Šarić dao novac i koliko je čak novca dato i šta mu je obećano. Dešava se ovo što se dešava, vi čekate da vam strana služba kaže to što, a pri tome onda kažete mi smo znali. Znači, ili lažete da si znao, da bi se... Ne, jesu rekli, evo, meni su pre godinu dana rekli. Ja se slažem, ali šta se, ko je bio obavešten o tome? Šta stoji za... To što je on rekao meni, da li je on rekao vrhu države? To su sad pitanja na koje ja ne mogu da odgovorim, ali su strašna. Ako se tu pravila, ja sam siguran da to nije išlo u vrh države. Znači, to sam siguran i to deci... E sad, ko je ispod? I tu leži taj problem. Znači, ne najniži, ne najviši. Znači, taj neki... E, to je neki srednji taj. Taj neki srednji koji ima pipke svuda i koji je operativan. Jer, pazite, vi mene ako stavite na mesto... i date mi čin generala, a ja nemam vojsku, nego samo imam čin, ja ne mogu da uradim ništa. Ako mi date čin pukovnika i date mi vojsku, ja mogu. Zato vam kažem, predsjednik i ministri i svi funkcionišu na osnovu informacija koje dobiju. Ali koliko su te informacije tačne? Oni mora da veruju svojoj državi. Oni nemaju, prvo nemaju mehanizam da provere ono što je njihova država... Ono što im servira, ti veruješ, znači ti polaziš od toga koga si postavio tamo na neko mesto. Da što ozbiljni ljudi da rade to, da neće da me obmanjuju, da neće da prave neke svoje kombinacije koga. Tako je. Evo sad ova poslednja akcija, ja sam pričao, opet kažem sa ljudima, i svi su oduševljeni sa time kako je Vulin celoj toj akciji pristupio, kako im je dao odrešene ruke i kako nije procurilo nigde ovo sad poslednje ovo hapšenje. Tako da, kažem, eto, to je nešto što me raduje, ali to je vrh. E sad, dobro, ajde da to spuštamo, ali sad bi, pazite, problem je što svi hoće budu u vrhu. Ali Ljubo, ti si ovde, kao naš diplomatski predstavnik u Crnoj Gori, vodio računa šta ćeš otkriti, šta nećeš, imaš ti neke tajne koje još uvek moraš da poštuješ, ali si otkrio da iza Skaljarskog kavačog klana da se tu kriju i Rusi i Amerikanci i da je to jedna međunarodna igra. Ti si to onako nabacio, a očigledno sad i sa otkrivanjem Šarića nama je to jasnije da to nije ni sukob Srbija Crna Gora, da su to planetarni sukob. Pa gledajte, mi smo, kao što je Srbija u celoj ovoj nomenklaturi, u celoj ovoj globalizaciji to što jeste, tako su i naši kriminalci u toj nomenklaturi to što jesu. Znači, ne mogu oni da budu, koliko god da su vispreni, koliko god da su, oni su limitirani, jer ne mogu. Gde je njihovo mesto? Pa, gde je njihovo mesto? Ja sam davno to pročito kad se pravila neka gradacija, recimo, kriminala. I mi smo individualno bili u samom vrhu. Znači, u samom vrhu. Pa, kao što i u sportu. Mi smo u individualnim sportovima stvarno u vrhu, ali kolektivno. Zašto? Vi imate mafiju koja ima tradiciju, koja ima pravila, gde vi imate ovde i tradiciju i pravila i to. I tada je iznesen jedan podatak, kaže Srbi koliko god da su vispreni i pametni i sve to, oni nikad ne mogu da ostvare određene ciljeve mafijaške. Zašto? Zato što će se oni
veče, pre nego što se krene u akciju koja će doneti milione, posvađati zbog banalne stvari i rasturiti kompletnu akciju, to u ozbiljnim organizacijama i to je nedopustivo. Znači, oni će preći preko svega, jer šta im je interes? Interes im je novac. I tu ne postoji drugo. Postoje neka druga pravila, naravno, u mafiji, ali mi to sve niti imamo, niti poštojemo, niti iko može da to nametne. I zato smo mi tu da jesmo u tim nekim individualnim akcijama. Vi kad pogledate Šarića i kad pogledate nekih 5 tona, to je za nas wow. To je u nekom globalnom smislu, pa to je... Pa ljubo. Ipak neki Crnogorci, pomorci su u Filadelfiji uhapšeni sa 1 milijardu kokaina. Jeste. To je rekord u svetu. Jeste. Niko, znaš ti da je Crnogorcima jedno vreme bio zabranjen ulazak u Ameriku, svaki Crnogorac je narkodio. Koja je njihova uloga u svemu tome bila? Pa dobro, oni su vozili brod. Jer su pomorci. Pa mi smo ovde hvatali Šiptare sa heroinom i sa to, ali to su sve bili kuriri. Ja nikad nisam bio prezadovoljno time. Presečete vi sve to, ali šta je to? To je smešno. Mi sad pričamo ovde o ozbiljnim organizacijama, ne pričamo sad za nas je Šarić to što jeste i mi smo to što jesmo. Ali opet kažem, ja ne vidim problem u Šariću. Šarić je i njemu slični su to što jesu i oni su se za to opredelili. Ja uvek i u svakoj emisiji naglašavam, meni su problem ovi koji se krivi za značke. To je naš problem. Mi to kad budemo rešili i to ako uspemo da svedemo na neku... Znate vi, policajci, ko radi za mafiju, ko radi za državu. Ranije, evo recimo, ti si bio ta generacija Beogradskog SUP-a, gde je šef Kostić bio srpski Huver. Pa svi, pa ceo. Vi ste, Marko Nicović, ti, Mele, vi ste bili opasni od tih kriminalaca. Oni su vas bojali i da se pobijete i da pucate na ulici, šta god treba. Pa pazite, ja uvek govorim, ja sam ta stara garda, znači ja kad sam došao u 29. za mene to bilo ostvarenje svih želja, kad sam ušao među, to su ajkule bile. Ja sam znao toga, pa je Sećar Gojković, pa to su brebe. Ma to su ale. A to su bili gospoda. Pazite, ali ne samo vrh, nego vi kad spustite operativci, to je bilo, to je, ne mogu sada da nađem reči, ali za mene šef UDBA ili bije sada ili ovo, za mene to je čovjek koji mora da ima autoritet. On kad uđe u bilo koju prostoriju, tu mora da stane sve. Da izvinim, da ne budem sad prost, to mora svima da spadne kad on uđe. Znači mora da se zamrzne. A ne da uđe da niko ne zna ni ko je ni šta i da ga... E, to je suštine. Kako dići autoritet države? Imamo situaciju, mnogi kriminalci mislili su da su jači od države. Međutim, i u našoj novijoj istoriji i najslabiji trenuci države bili su jači od mafije. Pa samo je pitanje volje. Volje, političke volje. Političke volje, ali naravno mi sad imamo političku volju. Znači sad stvarno imamo i ja stvarno sad očekujem posle ovoga Srbije je stvarno sad na raskrsnici u kom će pravcu krenuti i da ne ostavimo sad ovo o čemu se sada govori, globalizaciju i to. Mi smo sada stvarno na raskrsnici u kom ćemo pravcu krenuti. Da li ćemo stvarno krenuti da spuštamo to po vertikali ili će i dalje ostati horizontal? Jer vama ne vredi ni ministar, ni ovo, ako vi nemate vojsku koja će to sprovoditi, ono što vi zamislite. Pa idemo, ti si bio u policiji, počeo si od krvnih delikata, ubistava i često mi danas, kad čitamo o svirepim ubistvima, evo danas se izriče presuda za ubistvo u Jabukovcu, bilo je porodičnog nasilja, bilo je komšijskih ubistava za sitnicu i nekad mislimo da je to sad strašnije nego što je nekad bilo. Mada ja kao novinar znam da je to bila crna hronika, pa se nije toliko pisao. Sad svaka zver u ljudskom liku dođe na naslovnu stranu. Ranije kad ga uhapse i kad ga osude.
pratiš ta... Ti znaš moj stav o svemu tome i da se određena krivična dela i procesi i sve ne vodi preko štampe, ali nažalost to je sada... Mnogima je presuda u štampi, ali... Ali gledajte, ima jedna, ja to malo dublje analiziram i tražim zašto i kako. Vi imate sada, recimo, pričamo o časnim i poštenim policajcima kojih na sreću ima ih i mislim da ih ima više, na neki način su skrajnuti, ali mislim da će se to okrenuti. Pošten policajac, sada kad dođe do podatka, ono što je sad zabrinjavajuće u policiji, policajci više ne veruju jedni drugima. Nemaju kome da se obrate, ne znaju kome da se obrate. Upravo, plaše se jer ne znaju... Plaše se jedan drugog, da će ovaj da ga prijavi mafiji, da će da ga ubiju. Upravo. I mislim da to sada štampa... Koliko je tvoj kolega likvidira? Štampa i novinari to vrlo dobro koriste, jer se oni njima obraćaju, jer ne mogu to da nose i smatraju da na taj način, ako budu izneli podatke... Ne, mnogi policajci radije daju novinarima nego svojim pretpostavljenima. Pa ne smeju. Ja vam zato kažem, tu treba... Jer ta javnost će da ih štiti. Koliko to? Tako, tu treba poraditi na tome da se povrati poverenje prvo u kolegu s kojim radiš, pa u šefa koji stoji iznad tebe, pa u načelnika. To je znači jedan proces koji je sada pred ovom vladom koja će biti... Ne, ovde često uhapse neke policajce. Više ne znamo i to je borba i da li za funkcije buduće hapse jedan drugoga. I sad ovde se pojava priča čovjek koji učestvovao u hapšenju Velje Nevolje, da su ga poslali u zatvor kod Velje Nevolje. Sad ne znamo da li je to novinarska izmišljotina. Ne čitam novina. Tvoja sreća. Ja sam prosto uplašen za čovjeka, zamisli da ga saslušava Velja Nevolja, tog policajca. To bi moralo da se, bez obzira šta je uradio, kako uradio i da li uradio, dok se ne dokaže... Neka ga saslušava inspektor, a ne Velja Nevolja. I ne, i dok se ne dokaže da li jeste ili nije, mislim da tu treba voditi računa o tom. E sada, koliko je nevin ili koliko nije, ja imam, pazite, oni pokušavaju na sve načine da spreče i da odrade neke... E sada... Samo je bitno koliko ste vi spremni, koliki vi pritisak možete da izdržite. Ja imam situaciju da znaš i sam, bez obzira na sve, moja ćerka je izabrala drugu stranu. Ali mi smo to razlučili u startu. I ja... Dobro, to je tragedija mnogih policajaca. To je najveća tragedija koja može da ti se desi, ali tu... Da ćerka ode na drugu stranu. Ali tu tragediju ti možeš da nosiš ovako ili onako. Znači, mene ne može, da sad ne pričam da su pokušavali, na koji način su pokušavali da utiču i da vrše pritisak. Ne, ali tu je granica. Ti si izabrala to, ja sam izabrao ovo i mi nemamo više... Ma da je i to bio udar na tebe. Pa, neću sada da... Da svaljuješ odgovornost na druge. Da ulazim tu, apsolutno, ali šta hoću da kažem, znači mene ni to nije pokolebalo, čak mi je dalo više i ja sada imam više snagi i motiva. U tom času si hteo da napustiš i Crnu Goru i funkciju i diplomatiju. To je bilo odluka da li ću ja kao roditelj joj pomoći, kao roditelj, ili ću ono. Znači, mi kao roditelji uvek imamo obavezu i to da pružimo jednu šansu. Ali samo u tom delu. Znači, mene su zvali i nudili raznorazne sad. Iz kojih razloga? Međutim, ja nijednom... Čekaj, nudili su ti kombinacije. Ne zaštite. Da nju, da se to sve... Sredi. Ja sam samo rekao, samo vi radite, gospodo, po zakonu. Zašta je kriva? I ne interesuje me, niti sam učestvovao u tome, niti bilo šta. Ali to su sve vidovi pritisaka, ali ona snosi svoju odgovornost. Vi kažete, mi kao roditelj, da li kao policajac, ne, to je poražavajuće, to je nešto najstrašnije što može da vam se desi, ali to ili vas pokoleba ili vam da snagu. Ja recimo sada imam još veću želju i motiv da se borim protiv toga, na neki način najde i njene grehe dokajem kroz to. Znači... E sad, neko bi to koristio i rekao, ajde, daj, samo mi završi, nema problema. Ja ću da radim za mafiju. Ne kažete vi da radite, samo mi ti završi. Pa naravno da će doći da naplate to.
Naravno da će doći. Ja sam... A čekaj, svaka policijska usluga mafije se skupo osveti policiju. Pa, gledajte, oni ne svetaju kao što mi, kad je bilo pravo vreme, što smo se trudili da privučemo i da uđemo u njihove redove, tako su oni trudili. Oni kad vam stave novac, naši ne svetaju da ti više za njih nisi policajac. Ti si jedan od njih. Nikad nisi. Sitni njihov. Ne, ti nikad nisi njihov i nikad nećeš biti njihov, koliko god naši misle da i gledaju sa nekim. Nikad. Ti ćeš uvek biti to, ali ćeš biti onaj najniži. Ej, Ljubo, posle poskoka, posle diplomatskih akcija u Hrvatskoj, gde je deo zemunskog klana bio i na kraju otkriven, posle Crne Gore i praćenja Škaljarsko-Kavačkog klana Šarića, ti imaš još veće iskustvo za strateške stvari za policiju. I mnogi se interesuju da će se ponovo aktivirati. Pa ja, to nije na meni, stvarno. Znači, to nije na meni. Ja sam sad rekao između reda da ja imam želju, imam snage, imam volje, imam dodatni motiv, a na onome ko donosi odluke, na njemu je da vidi da li ja trebam ili ne trebam. Hvala. Hvala vam puno što ste bili ovoga jutra naš gost. Nastavljamo dalje. Čeka nas koleginica Kristina. Kristina, dobar dan.